Dobar dan, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Kiša je rashladila ugrejani asfalt i sada je napolju prijatnije, a ukoliko ste planirali da odete sa mališanima do male scene, da pogledaju mjuzikl Mašta šumske pitalice, znajte da događaj nije otkazan, već da će biti održan u sali Doma kulture ukoliko bude kiše i kada se završi hronika. Deca su sinoć uživala u vremenu za bajku, kakva je bila sinoćnja predstava i šta će još za najmlađe biti organizovano u sklopu Pirotskog kulturnog leta, saznaćete u večerašnjoj hronici. Različite programe kroz neke svoje projekte organizuju Udruženje građana Ternipe, između ostalog i koncert pop-rock benda Butchered Cassidy. I najavit ćemo i taj događaj. Govorimo i o umetnosti jedne naše sugrađanke koja se otisnula u svet i sada dok je u poseti svom rodnom gradu želi da nešto svima nama ostavi kao poklon. Osim o kulturi, u večerašnjoj hronici i o drugim aktuelnostima. Vesti dan na početku. U Pirotu nema problema sa vodosnabdevanjem. Predstavom Vreme za bajku nastavljeni programi za decu u sklopu Pirotskog kulturnog leta. Multidisciplinarna umetnica Bojana Ilić poklanja mural gradu. Ja sam Goslan Spasić, a ovo je porodica Kulić u svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedneta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Tokom leta česte su nestašice vode. Srećom, u Pirotu nema tih problema, ali su neizbežni kvarovi u sistemu. O vodosnabdevanju i investicijama Denis Rađelović razgovarao je sa direktorom vodovoda Zoranom Nikolićem. Kako je vodosnabdevanje ovog leta u Pirotu, to je najpre tema razgovora sa direktorom javnog preduzeća vodovoda i kanalizacija Zoranom Nikolićem. Direktore, imali problema ovih nedelja sa vodosnabdevanjem kada su visoke temperature? Pa tu nema ništa novo u odnosu na nekoliko proteklih godina ili više godina. Znači, što se tiče Pirota, vodosnabdevanje je potpuno uredno. Za razliku od mnogih gradova u Srbiji, kada apeluju i na smanjenje potrošnje, ja evo mogu da kažem, naši sugrađani u gradu mogu da koriste vodu koliko god žele i za sve namene koje žele, znači ima dovoljno vode i uvek sledi onaj apel, samo neka redovno plaćaju svoje račune koje dobiju. Znači, grad Pirot je potpuno uredno snabdeven vodom, u ovom trenutku gradište kao rezervno izvorište uopšte nije upušteno jer nema potrebe za tim, tako da imamo i nekih 80 litara u sekundi rezervu ukoliko bude suše, ukoliko bude u avgustu mesecu ovih vrućina, znači spremni smo čak i veće količine vode da isporučimo našim sugrađanima ukoliko to bude bilo potrebno. Kada govorimo o vodosnabdevanju, znači naravno moram da pomenem da još 23 sela je u sistemu vodovoda i mogu da kažem da je i tu uglavnom situacija dobra, da je vodosnabdevanje uredno. Imali smo dva sela gde su se pojavili sporadični problemi, selo Stanišenje gde viši delovi, verovatno zbog zalivanja bašti, tokom dana dolazi do nestašice vode, kažem u višim delovima. Imali smo dva incidenta ili moram da kažem uslovno rečeno nestane vode u selu Nišor, koji je prozrokovan jednim delom nestašice vode u rezervaru, a zatim i vjerojatno ulazak vazduha u sistem, pa smo imali problema da taj vazduh izbacimo iz sistema da bi tamo imali uredno vodosnabdevanje. Ali kad je selo Nišor u pitanju, znači tu jednostavno sada intervenišemo i cisternama sa vodom koje ulivamo u njihov rezervar i ja očekujem da ćemo u narednom periodu i to selo imati potpuno uredno vodosnabdevanje, kao što je i do sad bilo. Znači, jedan zaključak, Pirot i 23 sela koje su u sistemu uglavnom imaju uredno vodosnabdevanje i bez obzira na vremenske prilike ne očekujemo neke veće probleme. Ali su ekipe vodovoda spremne da reaguju ukoliko bude bilo nekih kvarova, to je ono što je nepredvidivo?
Ono što bi svi trebali da znaju, kvarovi su jako česti tokom leta, pre svega upravo zbog oscilacije pritiska, znači neujednačena je potrošnja, zbog te neujednačene potrošnje menja se pritisak u cevima i onda je broj kvarova mnogo veći. Mi smo pojačali ekipe na terenu, znači spremni smo da u najkraćem mogućem roku intervenišemo, tako da i ako se desi neki kvar, ne bi trebalo da se desi neko duža nestašica vode, to je možda sad, dva, tri, eventualno do kraja intervencija naših ekipa. Da li ste u slučaju, tom nekom slučaju kada dođe do nekih većih kvarova i kada bude problem u vodosnabdevanju i dalje spremni da u što kraćem roku obezbedite cisterne sa pijaćom vodom? Pa jesmo, ali mislim da za tako nešto u našem gradu nema potrebe. Znači, kao što sam rekao, prvo vodosnabdevanje je potpuno uredno i stabilno. Mislim da, ako se ne varam, ako sam dobro izbrojio, nekih 8 česama u gradu postoji sa kvalitetnom vodom. Znači, bilo koju cisternu da stavimo na ovoj vrućini toploti, ta voda sigurno neće biti kvalitetna za piće. Tako da smatram da nema neke potrebe u ovom trenutku za tim, ali smo svakako spremni da i to uradimo ukoliko se pojavi potreba. Te česme funkcionišu? Da, te česme funkcionišu. Sve česme, moram samo da naglasim, osim česme na Kaleu su u sistemu vodovoda i kontroliše se njihov kvalitet, tako da mislim da tu nemamo nekih problema oko toga i još jednom kažem, smatram da u ovom trenutku nema potrebe za cisternom u gradu. Ekipe su na terenu, rekli ste sada, pojačali ste i taj broj ekipa kada je reč o ovim kvarovima na mreži, ali se takođe i realizuju planovi vodovoda i radovi koji su definisani planom i programom za ovu godinu. Šta je ono što sledi? Gde će biti ekipe u narednom periodu? Pored naših planova, sada radimo malo i preko plana i mimo plana. Znači, mi smo upravo završili zamenu vodovodne mreže u jednom sokaku u selu Gnjilan gde sledi asfaltiranje, znači to je nešto što je u planu i u dogovoru s direkcijom za izgradnju. Ono što nije bilo krajem prošle godine u našem planu, to je sada jedna malo veća investicija, to je zamena vodovodne mreže u ulici Srpskih vladara od semafora prema ulici Vojvode Mišića gde se mi sada nalazimo. Znači, jedno malo duži potez gde ćemo menjati vodovodnu mrežu, a posle toga ide uređenje trotoara, kolovoza od strane direkcije. Tako da već danas ćemo krenuti sa pripremama, od ponedeljka utorka očekujemo početak radova. Koliko je meni poznato, po nekom planu direkcije bi trebalo izvođača radova da uvede od 15. avgusta, tako da ćemo tokom avgusta meseca imati radove na ovoj deonici o kojoj govorim i koja je malo ovako zahtevnija, jer ima mnogo instalacija i neće biti lako da se tu radi. I još samo na kraju jedno pitanje, rekli ste na početku i apelovali na Pirućance da redovno plaćaju svoje račune, da li oni to tako i čine? Da, u ovom trenutku nešto preko 90% je procenat naplate, znači više puta sam to istakao, moramo da budemo zadovoljni odzivom naših potrošača, uglavnom se plaća voda redovno, tim je veća naša obaveza da naravno i svima isporučimo vodu kvalitetnu i da je naravno uvek ima. Mi u ovom slučaju samo nismo pomenuli još jednu stvar, ja sam rekao 23 sela je u našem sistemu i grad Pirot, što čini preko 92% stanovništva Pirotske opštine, ali imamo i još uvek i ona sela koja nisu u sistemu i ona imaju malo većih problema, javljaju se povremeno, ali jednostavno ljudi moraju i u tim selima da raščiste jednu stvar. Ukoliko žele saradnju i žele da imaju uredno vodosnabdevanje, moraju da poštuju ista pravila koja važi za ova 23 sela. Još uvek u nekim selima vlada ona dilema, pa mi ne želimo da plaćamo vodu, ne želimo vodomere, to je naš vodovod, sve do trenutka kada ostanu bez vode. Onda nije njihov vodovod, onda je to problem grada i problem javnog preduzeća vodovoda. Moraju da raščiste tu dilemu, kao što vidimo u 23 sela koje smo preuzeli, uredno je vodosnabdevanje i jednostavno moramo da tu priču širimo, znači mi očekujemo da do kraja godine ili početkom sledeće još neko selo bude u sistemu vodovoda. Jedan od kandidata je selo Srećkovac s kojima već godinu dana radimo uporno i polako ih pripremamo za jednu takvu priču. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, vode ima dovoljno i u gradu, a uredno je uglavnom vodosnabdevanje i u 23 sela koje su u sistemu vodovoda za sada, jer se uveliko radi i na proširenju ove mreže.
Predsednik aktuelnog saziva Narodne skupštine Srbije Ivica Dačić zakazao je konstitutivnu sednicu novog saziva Republičkog parlamenta za 1. avgust. Biće utvrđeni mandati odbornika, što se smatra i konstitutivnim činom Skupštine. Biće izabran novi predsednik i potpredsednici, generalni sekretar, članovi radnih tela i članovi stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama i organizacijama. Po Ustavu i zakonu konstituisanje skupštine podrazumeva verifikaciju najmanje 2/3 mandata narodnih poslanika, što znači da je moguće da, odnosno da ne mora da se na istoj sednici izabere, završi ostale tačke dnevnog reda. Takođe je definisano poslovnikom i ko predsedava tom prvom sednicom. Ja sam ovlašćen, i to je moja poslednja obaveza kao predsednika Narodne skupštine, da je sazovem, a njom predsedava najstariji poslanik, to je Vladeta Janković, a u radu mu pomažu najmlađi poslanici, po jedan najmlađi poslanik sa četiri izborne liste koje su osvojile najveći broj mandata u Narodnoj skupštini Republike Srbije. To je znači sa liste Aleksandra Vučića, sa liste koju je predvodila Marinika Tepić, sa liste koju sam ja predvodio i sa liste koju je predvodio Miloš Jovanović. Struja poskupljuje od 1. septembra za 6,5%. Na zahtev javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije, Savet Agencije za energetiku dao je saglasnost na odluku o ceni električne energije za garantovano snabdevanje, saopšteno je iz ove agencije. Popis stanovništva, domaćinstava i stanova u Srbiji biće od 1. do 31. oktobra. Podatke će metodom intervjua neposredno od građana prikupljati popisivači i unosit će u svoje laptop računare, navode iz popisne komisije grada Pirota. Osobe obuhvaćene popisom nisu dužne da se izjašnjavaju o nacionalnosti i veroispovesti. Podaci iz popisa koristit će se isključivo u statističke svrhe i ne mogu se ustupati drugim pravnim i fizičkim licima, kao ni u svrhu utvrđivanja obaveza građana, niti kao dokaz za ostvarivanje prava građana. Svi koji obavljaju poslove u vezi sa popisom dužni su da prikupljene podatke čuvaju kao tajnu. Prikupljeni podaci biće od izuzetnog značaja za ocenu trenutnog stanja, ali i za buduće planiranje i donošenje različitih strategija na nacionalnom i lokalnom nivou, navodi se u saopštenju. Ovogodišnje Pirotsko kulturno leto obiluje dečijim programima, radionicama, mjuziklima, predstavama. Sinoć je za mališane izvedena predstava Vreme za bajku. Glumački par Dragica Živković-Krstić i Jovan Krstić se rado vraćaju u Pirot. Ljubav prema gradu, glumi i deci je razlog što su se ponovo u okviru Pirotskog leta družili sa najmlađima u našem gradu. Ovoga puta odigrali su dečiju predstavu Vreme za bajku. Dobra energija koju su uspostavili sa najmlađom publikom rasterala je oblake i kišu koja je pretila da pokvari zabavu. Mi se već dugo bavimo inače ovim zanatom glumačkim, a i glumačko-dečijim. Radovima se bavimo, tako da je gužva uvek postoji. Kad je lepo vreme, kad su ljudi lepo raspoloženi, da dođu na još lepšu predstavu i da svi uživamo u tome i da odemo sa predstave uvek ozareni i razdragani. Decu ne možete da prevarite tako lako. Ako im se nešto ne dopadne, ako im je malo dosadno, počne da se meškolje i to je to. Dok odrasla publika, onako kulturna, zna to lepo da odgleda i kurtozno da ode sa predstave. Ko dece to ne može? Ili je ono to ili to nije to. Prošle godine sa decom Pirota ovaj glumački par se družio pod nazivom Momčilovog grada, što je tom druženju dalo posebnu draž, kaže Krstić, ali dodaje da poseban šmek ima nova scena i prostor za kulturna dešavanja u dvorištu arhiva. Čini mi se da je sad sa ovim novim prostorom Pirot, Piroćanci, Piroćanke, Piroćančići, dobili jedan stvarno prelep prostor, multifunkcionalan, znači i za predstave, i za koncerte, i praktično za sve što se poželi i da se razvije mašta i da se ovaj prostor, evo tako, koristi stalno, dok je lepo vreme i tako to.
Ovo je samo jedan u nizu dečjih programa u okviru ovogodišnjeg pirotskog leta. Sledi mjuzikal za decu Maštošumske pitalice, ali još mnogo toga interesantnog. Očekujemo također da ima dosta dece. 2. augusta imamo mađioničare, 3. i 4. još 2 predstave za decu, tako da mislim da deca zaista mogu da budu zadovoljna. Također da kažem, u slučaju kiša, ako bude kiša, da znaju roditelji da dovedu decu u dom kulture. Znači, ako pada kiša tu nekih 15-20 minuta pre predstave, imamo mogućnost da se prebacimo u domu kulture kad su ove dečije predstave u pitanju. E sad, kad su koncerti u pitanju, tu već zaista nemamo mogućnost, kad počne kiša, tu smo u problemima. Sve predstave i programi za decu do kraja manifestacije održavaće se na maloj sceni u dvorištu Istorijskog arhiva. I večeras će deca moći da pogledaju zanimljiv komad, zapravo mjuzikl. Kao što ste čuli, u slučaju kiše programi se održavaju u sali Doma kulture. Pored dečih, Dom kulture Pirot organizuje i čitav niz drugih različitih programa, između ostalog koncerte, bioskopske projekcije koje počinju danas. 1. augusta imamo Sašu Kovačevića, cena ulaznice je 800 dinara u pretprodaji, 1000 dinara je na dan koncerta, koncert će također biti ovdje na maloj sceni. Posle toga krećemo od 7. do 10. augusta Međunarodni folklorni festival na Omlinskom stadionu, kao što je bio prethodnih godina. Da kažemo za naše sugrađane, ulaz je besplatan. Znači, ove godine za Međunarodni folklorni festival ulaz je besplatan, pa neka dođe na folklorni festival, neka pogledaju, imamo gosti iz Meksika, sa Kipra, iz Grčke, imamo naš ansambal, ansambal iz Indije, tako da verujem da će naši sugrađani moći da uživaju u čarima folklora. Posle toga imamo besplatne bioskopske projekcije, 2 crtena filma, 1 domaći film za tinejdžere, imamo radionicu krajem augusta meseca, imamo koncert klasične muzike i zaista mislim da je što se Doma kulture sasvim zadovoljavajuće pirotsko leto. Nekoliko centralnih programa u sklopu Pirotskog kulturnog leta biće organizovano i galeriji Čedomir Krstić, a tokom avgusta realizovat će se i ono što spada u redovni program ove ustanove. Sledi izložba Dragana Pavlovića sa objektima u staklu, ali i predavanje autora o fotografiji i filmu. Postavka radova Milice Živadinović, čija je glavna tema Pirotski ćilim, predstavljaće uvod u prvi festival Pirotskog ćilima, koji će biti održan od 22. do 28. avgusta. Za to vreme u prostoru galerije Dve tkalje izrađivaće Pirotski ćilim. Festival će biti zatvoren izložbom s eksponatima iz Muzeja Ponišavlja. Udruženje građana Ternipe u okviru projekta Pop Rock Kultura i Dana mladih, koji se obeležava 12. augusta, organizuje koncert pop rock benda Butch Cassidy. To je samo jedan od programa Udruženja građana Ternipe planiranih za ovo leto. U okviru Pirotskog kulturnog leta Udruženje građana Ternipe, što na romskom znači mladost, organizuje koncert pop rock benda Butch Cassidy 11. avgusta, koji će se održati na otvorenoj sceni našeg grada, i to je, da kažem, neka novina koju Udruženje građana Ternipe radi. Prosto smo shvatili da negde potrebe mladih su različite u našem gradu. Imamo onih koji vole rock muziku, one koji vole narodnu muziku, radimo i na negovanju etno muzike, pa tako smo odlučili da ove godine organizujemo upravo i taj koncert. Oni su, da kažemo, jedan novi bend koji je i te kako u usponu, jer su nastupali na različitim festivalima širom Evrope i naravno u Srbiji, jedan od najznačajnijih festivala, naravno Exit, i eto, negde smo imali zadovoljstvo i čast što su oni prihvatili naš poziv da upravo dođu da gostuju. Koncert organizuju i povodom Dana mladih, koji se obeležava 12. avgusta. Ovo je samo deo programa koji Ternipe realizuje tokom leta. Želela bih da najavim, naravno, i kulturnu manifestaciju Romi svome gradu, koju svake godine nakon Međunarodnog folklornog festivala realizujemo. Imat ćemo također različite, da kažemo, plesne ansamble iz različitih gradova koje će prikazati romski folklor, a također ono što želim da najavim je jedna ulična akcija, dakle, kroz projekat Uključi se, participiraj, volontiraj i kreiraj, kroz koji upravo zagovaramo strategiju za mlade na nivou celog grada. Održat ćemo jednu uličnu akciju i građanima Pirota ćemo u stvari predstaviti zašto je važno imati strategiju za mlade u Pirotu. Koncert će biti održan na maloj letnjoj sceni od 21 sat. Ulaz je besplatan.
U nastavku o umetnosti i umetničkom izrazu Bojane Ilić, Piroćanke koja danas živi u Sjedinjenim Američkim Državama, karijeru je počela u Srbiji kao modni kreator i dizajner tekstila za što se školovala u Beogradu. Ponovo je u poseti rodnom gradu i uz pomoć firme Hemotrade DOO i grada Pirota priprema iznenađenje za sve koji vole umetnost. Kaže da je njena misija da podstakne i inspiriše druge da komunikaciju podignu na viši nivo i proniknu u svoje biće, emocije i to podele sa svetom. To definiše kao provokativno i inspirativno, a svoju umetnost kao proizvod upravo ovih promena. Ona je Bojana Ilić, Piroćanka koja živi i stvara u Americi već 15 godina, a ovih dana boravi u rodnom gradu. Uz mnogo pomešanih osjećanja govori o onome što ona jeste, umetnica, slikar, muralista. Meni je to slikarstvo, to... Ta 2D, bukvalno, to dve dimenzije ravno, od uvek bilo tu, od uvek. Ja čak i kad sam dizajnirala u Beogradu, kad sam imala moje kolekcije i sve to, ja se sećam tačno, ja to izdizajniram, tu se radi prototip i sve živo, cijela kolekcija se odradi cijelo, cijel fitting, sve živo, znači imaš cijelu produkciju i ja dve noći pred reviju, odem u studio, stavim sve na pod, počnem da bacam boje na ono. Nije bitno kakav je materijal, nije bitno da li sam ga ja dizajnirala pa je neko štampao to tamo. Ja uvek sam neku boju, neku farbu bukvalno za tekstil stavljala dodatno. To mi je bio kao final touch, što kažu. Radi murale, slike velikog formata, prateći svoje umetničko biće i kombinujući iskustva iz kreativne industrije. Dolazak u rodni grad iskoristit će da uz podršku grada Pirota oslikava mural na atraktivnoj lokaciji. 1. avgust, zatvoreni bazen s polja. Da, znači, dobro. S polja. Ja ću taj zid raditi sa, ja se nadam, nekoliko pomagača koji su idealno srednjoškolci i to već organizujemo nešto da, kako da se nađu. Ljudi koji su zainteresovani, deca koje hoće možda čak i da nauče kako se to radi. Motivi iz pirotskog ćilima. I moja abstrakcija, znači moje sve slike i svi murali su, makoliko veliki ili mali, oni su abstraktni. I bitno je da se tu stavi neka reč koja će da motiviše na nešto pozitivno. Znači da stimuliše i motiviše pozitivan način razmišljanja, pozitivno... Ja to volim da kažem, pozitivno buđenje. Božit pomaže klijentima da artikulišu svoje vizije i iskustva iz oblasti brendova. Njen rad je vidljiv u Majamiju, Čikagu, Bostonu, San Diego. Njena javna umetnost se fokusira na podsticanje i osnaživanje zajednice za socijalnu pravdu i jednakost. Mnogo građana prijavilo se za vaučere za letovanje u Srbiji. Tu su vaučere Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, a preko 2000 vaučera podeljeno je ove godine za odmor u Niškoj banji. Podaci kažu da je u prvih 5 meseci Nišku banju posetilo skoro 1500 građana, da je registrovano 7200 noćenja, što je povećanje za čak 138% u odnosu na isti period lane. O Niškoj banji u prilogu televizije Zona Plus. Niška banja, topla voda, za Nišlije živa zgoda, tako kaže pesma, a ove godine je bogami zgoda za turiste iz čitave Srbije. Podaci kažu da je podeljeno preko 2000 vaučera, što je mnogo, mnogo više nego ranijih godina. Zbog čega ste odebrali Nišku banju da dođete? Iz pesama. Iz pesama o Niškoj banji. I kakav je utisak? Odličan. Odličan. Sve je dobro. Čula sam da je ovde topla voda, a to volim. Volim toplu vodu, volim vazduh. Mislim, i lepo je. Bolje nego inostranstvo. Ne vidim da se promenilo ništa. Lepo je, mislim, ne znamo za bolje. U sistemu vaučera su 22 objekta u Niškoj banji od 40 koliko ih ukupno ima i sami vlasnici su iznenađeni ovolikom posetom turista. Pre svega bih prvo rekao da je ove godine interesovanje van svih očekivanja. To je nešto što je jako bitno za nas i za ugostitelje same u banji. Međutim, mnogo bitnije od toga je... posle dugogodišnjeg negativnog trenda u samoj Niškoj banji, da se nekako Niška banja vraća na turističku mapu Srbije i da je samim programom vaučera koje je država u vidu podsticaja
pružila građanima Srbija i nama, daleko premašilo sva očekivanja ove godine, što se same posete turističke tiče. Radimo i borimo se da maksimalno predstavimo Nišku banju na najbolji mogući način. I u prvih pet meseci je zabeleženo povećanje broja turista za 138% u odnosu na isti period prošle godine. Ukupno 1456 turista je boravilo u tom periodu u Niškoj banji i ostvarili su oko 7200 noćenja. Tako da to jesu veliki podaci, ali bolje podatke očekujemo u narednom periodu od kada i važe mere Vlade Republike putem vaučera. Tako da zaista je danas lepo biti u Niškoj banji, vidjeti dosta novih turista, dosta novih gostiju, a imamo i dosta novih atrakcija. I činjenica je da Niška banja ovog leta živi, naročito u večernjim satima. Svi su iznenađeni ovolikim interesovanjem turista, ali i srećni što se Niška banja ponovo vraća na turističku mapu Srbije. Za Zonu Plus, Ana Stevanović. Veslački savez Srbije realizuje pripreme kadetske reprezentacije Srbije na Zavojskom jezeru u saradnji sa Veslačkim klubom Pirot i Hidroelektranom Pirot. Pripreme pod rukovodstvom selektora kadetske i juniorske reprezentacije Aleksandra Ivkovića počele su 21. i trajeće do 31. jula. Rafting na Nišavi biće organizovan u subotu. Iz sportskog centra Pirot kažu da imaju dovoljno guma za sve zainteresovane učesnike, a svi zainteresovani mogu da se prijave do sutra u 20 sati na biletarnici zatvorenog bazena. Okupljanje učesnika je u 11 sati ispred zatvorenog bazena, a start će biti iznad nekadašnjeg gradskog kupališta. Sportski centar Pirot rafting organizuje uz podršku grada. Ovom informacijom završamo današnje izdanje Hronike okruga na Dlanu. Hvala vam na pažnji. Pratite program regionalne televizije Pirot i ove večeri.